Pozdrav drugovi i drugarice, evo danas u novoj epizodi JNA kuhinje. Danas ćemo kuhati dva recepta. Čufte i paradajz sos, naravno. To ćemo kuhati zato što je to od mog tate najlošiji recept. Znači, on je mrzio to kad je dobio konzervi. Pa sad da vidimo je li on pretjerivao ili možda samo konzerva nije bila dobra. Pa da vidimo sad. Evo, sad ćemo raditi prvo čufte. Što ćemo trebati? Kruh koji smo namočili, narezali. Onda trebat ćemo pola limani luk. Onda ćemo trebati vegetu, biber, češnjak, mljeveno meso. Ja sam upotrebio od pola kile, ali da dobijemo oko 8 čuftica. Tako da sad ćemo pripražiti luk. To je znači jedan veliki luk, upotrebit ćemo pola toga. A za druga polovica ćemo za umak, tako da nemojte baciti svega. Evo sad ćemo staviti luk. Jednih piše 60 grama, tako da to ti je ovako nekako. Samo dok da požuti, možete malo soliti. Evo danas je i komandir Bjorn s nama u kuhinji. Gleda jel će biti čufte dobre ili ne. Zeznut je lik, tako da se ga pazite. Samo da požuti. Evo dok se nam žuti naš luk, mi ćemo dodati već u našu masu za čufte. Znači imamo goveđo meso, možete i mešano, ali ja ću uzeti goveđo, zato što piše tako u receptu. U receptu bi i pisalo da bi trebalo da kao stavljaš, da sam mljeveš, ali ja nemam mlina pa ne mogu onda. Evo, oženješ kruh i stavljaš ga unutra. Treba će nam onda još ovaj češnjak, 3 stroke. Možete i više manje, ja volim češnjak pa ćemo staviti malo više. Danas se nećemo ljubiti, mi je rekla žena, tako da malo bibera, malo vegete ili začina kako bi rekli kod nas. Da ne kažeš baš firmu, ali zna se koja je. Malo toga. Jaje. I čekamo još do kraja luk da se nam napeče. Evo, zaboravili smo mljevenu papriku, može jedna žličica. I soli. Naravno, soli ne trebate puno, jer ste već stavili vegetu, ali ono, malo da zabiberi. Evo, sad imamo sve unutra. Sad ćemo mi to sa rukama smekšat. Lepo dobro zagnjeti. Toplo je. Bilo bi fino da bi ja ostavio da se luk malo ohladi, ali nema mi vremena, cure su gladne. Evo ovako ćemo neke čuftice napraviti. Oko 100 grama bi trebali biti. Ili 80 do 100 grama, tako da mi ćemo raditi 90 gramske. I onda kad ih ovako imamo, onda ih možemo staviti ili u vodu ili ih malo u brašno staviš unutra da ti ne raspadnu. Ovako. I tu ćemo staviti ulje. Tako da ih samo lepo polako zlagamo. Sad ćemo ih napraviti prilike šta od... Oko 8 bih trebalo dobiti van. 8-9. Evo ovako. Dobili smo više nego što sam očekivao. Dobio sam 9 čufti. Pa to je nevjerojatno. Sad smo ga dobro nauljili. Znači ovako smo ga stavili dosta ulja u pekač. I sad ćemo staviti na 180 stupnjeva za nekih 40 minuta. Dok se peče, piše da trebamo okrenuti 2 do 3 puta, a polako da se nam ne raspadne, tako da stavljamo sada unutra. Za 40 minuta, ajmo. A sad na sos. Paradajz sos. Prvo što ćemo početi ko pri čuftama, ulje. I kad to se upali, ćemo prepržiti onaj drugi dio luka koji nismo prije napravili. Tu sam još pripremio jušnu osnovu, tako da s time ćemo zalivati onda. Tako da dok se to upali, mi ćemo sve to napraviti. Tako da vidimo se za minutu kad se to se upali. Znači što ćemo trebati za naš umak je mrkvica, korijen od zelene i peršunov korijen.
Trebat ćemo malo luka, 40 grama oko. Trebat ćemo paradižnik koncentrat, možete raditi s pasatom ili s kom drugom, ali ja ću raditi po klasičnom receptu. Onda trebamo začine ili vegetu, malo bibera i jušnu osnovu kako smo rekli i brašno za zapršku, tako da to ćemo još napraviti. Ako ste stavili premalo luka koji sam, kako ja, možete staviti malo i u prahu. Kad nam luk malo požuti, onda ćemo staviti povrće i naše gomoljnice. Kako lijepo miriši po čebuli. Evo, kad nam luk požuti, na tenko narezane ove povrće, možete i na mašinu ih samo... Inače, sve će se to smiksati na kraju, tako da to je samo za šmeks, kako bi rekli to kod nas dobro. Kako kažu to kod nas u Ljubljani, šmeks. Evo, i to ćemo sad na brzinu popržiti. Evo, da okrenemo čufte. Da vidimo je li ovo. Pa ovo izgleda super. Nisu baš okrogle, ali još jednih 30 minuta. Znači ovako povrće se nam već polako izdinstalo ili parilo. Evo sad ćemo uzeti ovaj tomato koncentrat, ovaj 3 puta je koncentriran. Išao u školu, barem do faksa. Znači pola ćemo upotrijebiti za ovo. 100 grama oko. A morate paziti kod ovog da vam se ne zapali brzo, da ne vam ne pogreni. Ovako. A sad miješamo za minutu. Piše tako u knjigi. A sad ćemo dodati već evo, kilo jušne osnove. Oko litru ćemo dodati. To ćemo sad lijepo kuhat da se nam povrće smekče. Evo, naša umak se lijepo kuva, naša povrće je skoro već gotovo. Zato što je vrlo kislo ćemo staviti malo šećera. I sada ćemo ovo sve lijepo smiksat. A za ovo vrijeme ćemo još pripremiti zapršku, tako da, koju ćemo stavljati unutra. Evo, ovaj je drugi put koji ga okrećemo. Vidi ga. Ovo već izgleda kao nešto. Evo sad skinemo sa plina i palimo turbo ili obično. Počnite polako. Evo ovako bi trebala tekstura izgledati. Gusto, ali ne pregusto. Skoro ko juha. A ovako sad ćemo to staviti da vrije. A ovo vrijeme ćemo napraviti zapršku i staviti unutra. Ako vam je umak pregust, onda samo dodajte više juhe ili osnove ili vode. Tako da. Evo još dodamo zapršku. Na kraju da lijepo zgusne, to ti je brašno, ulje i na kraju paprika. Ne dimljena, ovo slatka. I miješamo, vidi. Evo, meni je ova tekstura top. Ako volite više gusto, dodajte više zaprške. Ako volite malo retkije, onda stavite vode ili onog. Ali meni se da je ovo perfektno, znači dodali smo ovo se još zgusne. Za 5 minuta stavljamo van čufte, stavljamo ih unutra još za 5 minuta da se one sokovi lijepo skupe se stavu i onda idemo jesti.
Evo, čufte stavljamo iz pečnice. Vruće u kuhinji. O, vidi. Ko mala Italija. Ovo izgleda bolje nego Tony Soprano. Gdje ovo? Kameraman da vidiš ovo. I sad za na kraj stavljamo kuglice unutra. I to će sad svi ovi sokovi će sad spustiti unutra. Možete i ovo preliti u ovo, ali ja ne bi volio toliko masno. Da je više sos based. Ovako još malo ovog na kraju. For flavor ili za ukus, kako bi kažem kod nas. Ovo kuhamo još jednih 5-10 minuta i gotovi smo. Evo ekipa, gotovi smo, špagete smo kuvali. Evo ovo su čufte u paradajz sosu. Evo, ljudi moji, ovako je meni ispalo. Možete staviti neki parmezan ili nešto, a sad ćemo probati. Evo da vidimo je li bilo loše, kako mi je uspjelo. Prvo ove čufte odlične, sočne, okusno, crazy sos. Vrlo je sladak, na povrće. Meni je super, tako da ne znam što se sekirao stane. Ovo je bilo odlično, ja ne bi mijenjao. Evo na kraju da i vas pitam kako je vama bilo, kako ste vi jeli, kakvi način, kako je izgledalo, je li izgledalo ovako, izgledalo bolje. Pišite komentarje i šta bi željeli koji jed sljedeće. Pa dobar tek.